Temple. Dakle, krećemo da vidite šta mi kupimo u demo. Prvo spustili deterđent i omekšivač za veš i mi koristimo ovaj proizvođač Frosh, jer je to najprirodnije što možemo uzeti. Zatim Alverde, svi znate da smo zaljubljenici za njih. Kupili smo losion za telo Alverde, gel za tuširanje i ovde vidite od Nara i tipa grape i tako dalje voće. Zatim balzam i šampon takođe Alverdin za kosu. Ovaj šampon je odličan jer ima neka eterična ulja i biljne ekstrate za našu kosu. Tako je, Alverde je bukvalno isto što prirodnija kozmetika koja može da se nađe u marketima i tako dalje. Isto Alverdin sapun, ovako za ruke i može i za telo. To od lavande mnogo miriše. Da, i pasta za zube, naravno mi vegansku koristimo i bez fluorida. Fluorid uopšte nije zdrav, a ima ga u skoro svim pastama, a ova Biomed nema. Tako je, od hrane ove galete kukuruzne i cornflakes, isto kukuruzni. Organski i kukuruz. Ovo vam je jedini cornflakes koji je od 100% kukuruza, znači nema one pojačivače ukusa, tako da kuželi. I volimo da uvek to imamo u kući. Za kaše i da se mažu, na primjer, nešto kad nećemo hleb. A onda ide kesa za Bekija. Uzeli smo mu ove granule koje su ekstra, tipa ove 800 dinara, ali je mnogo kvalitetno jer ima tipa 60% mesa i posle ima ekstra dodataka i bez, naravno, gluposti. Tako da, evo, ovo nam je za sad se super pokazalo. Zatim smo uzele ovo za čišćenje zubića. Ja sam koliko se vidi. Također mislim da je to marka što prirodnije za kuce i da, za higijenu usta. Da. I tri konzerve, pošto ne volimo samo suvu hranu da mu damo. Mi mu i ovo tipa s takim povrćem koje sme damo. Ove tri konzerve, isto meso i šta još dodaju. I poslednje vlažne maramice za kuce. One su odlične jer mi kada se vratimo iz šetnje uvek ga brišemo i šape jer ne želimo da priljavština bude u našoj kući i na njegovim šapama. Tako da, eto, mi obožavamo Dem, slobodno se javite za saradnju. Potrošili smo 5044 dinara za sve ovo. Tako da, eto, pozdrav!